Pozdrav ljudi, Filip ovdje i dobrodošli na PhoneGames.srbija. Danas smo ovdje sa Rista 619 i sa Bogdanom PC-om. Ok, posjetite kanal, inače su dobri. Rista isto dobar kanal. Sponsor ovoga Bogdan PC bavi se Counter Strike gameplayom. Tako da, ajmo ne krenemo, imamo novu igricu za danas. Fucking! Ja igram posebno Slendera. Da. Okej, ajde krenemo Ice Horror igricu. Inače, zapravo igrao sam u igricu jednom na kompjuteru, nije loša. Malo je teška kad sakupljate ovako, ali nema veze. Ajde probamo bar, samo pomerimo ovo, izvinjam se. Nema veze. Ja ću zustaviti. Evo ljudi, evo nas u toj prostoriji gdje se već to spavnujemo. Da, krenet, ja moram svratiti na spavanje, ali izgleda da to ne možemo nažalost. Tako da, ajmo što imamo ovdje. To izgleda treba sakupljamo, da? Ne. 1.20. Okej, da, vrati treba se guraju. Pa gudi. Oči. Oči božava. Majne kajne oči. Majne kajne oči. Oči. Daj mi oči. Ne. Imamo li ključ? Nemamo. Ne, ajde, pošto imamo oko, ajde vidimo gdje dolazi. I evo je, prolazi kroz zidove. Također nasadno. Ona je gore, ja mislim. Ja mislim da je gore, ali nema veze ako iskaži. Pa to neka žena bez glave, pardon, bez tijela. I onda ovako puta po vazduhu, da, igrujemo muđe, to je mislim. Da. Da, sabajte muđu, Serbijana. Ko nije. U stvari nemojte, dosta im je. Buda isto. Da. Nemojte Bogdana. Jeste, ho ne znam. Šalim se. Ne priča ništa, samo čuti. Pozdrav za sve u Slatini. Radio Kruna. Inače, Radio S. mi smo iz Čačka. Radio Slatina. Radio Čo. Intelekt. Radio će. Ma čut, pređu nekog drugog. Da. Okej, sad imamo dva oka za sada. Imamo Koliko treba? likuša. Slaz dolu. Ne, penje se gore, što znači ona Ne ide ide... kod nas. Oko, ja ne ide, mislim da je oko. Ne. Čekaj. Brate, vidi po Ne ide kod nas, ali ide... baggage. Imao si oko. 4 od 20. Prije sam zakupio 8. Prije što sam u igricu bio. Prešao sam u casual, ovom lakšem. Sam prešao, ali ovako teže, mnogo je, ne, u normalnom. Nije baš lako. Ima i teže, ali super. Tako da, ajmo, mnogo je komplikovano ovako kada se krećeš ovdje. Hitler. Da je Tesla. Hitler. Dole ide. To će s dole, bre. Nema veze, bre, dole ima više ovih gluposti, kada zovu. Dole su sakrali drogu. Da li ovo može se otvori, ne može? Tu negdje. Ne, miš. Gdje što je? Okej, evo ga. Baggage. 7 od 20, što znači treba nam imamo još 13. Jok, nije. Oko. Imao si oko. Aha, evo vidim. I malo presimo jedno Evo oko, ima. ali nisi htio da se vrati. Ovdje je. Ček, gdje će skrene? Gdje pravo ka meni? Majko. Što sam dolazio dole? Ovaj podrum me već tu plaši. U stvari, u ovom... Kad sam ovako igrao obično, na kompjuteru nikad nisam sjelo sa podrum, zato što mi izgleda jezivo. Ovako, sad sam probao, izgleda da ću naročito... Mogu prođe ova vrata. Samo ako ne dođe. Ne fail. Pardon, ovo je... Čekaj, odavde sam došao. Tako. Sad ću stojim ovdje. Se sakrijem. Samo ne dođem. Okej, ona... Ide gore. Pa ja sam ti rekao. Okej, sad ćemo sačekamo malo. I ako nas nađe, mi smo zeznuli krizu sada. To može ovo. Izvijem dok su došli. Izgleda sam sada u podrumu, da. Ovdje mi treba ključ, tako da... Ajmo gore. Sad mislim da je otišla.
Ali do ovih vrata nije bilo, ovaj pogled ne radi. Jok. Ma. Gore je... Ja mislim da je u ovom... Ne u podrumu, u ovom srednjem spratu. Kad igraš igricu na telefonu, kao da si pijan. Vidiš, stoji stepenice, ti prođeš pored. Da. Teško da se Ne, kreće. nego tač mi je loš. Da, teško je kreći. Ovo je glup čafal. Šta će? Jel ono Tesla bio, vrati se. Nije, nema Tesla, gledao sam 100 puta ove slike, nema ništa. Koliko sam imao, 12? Dubac našeg čovjeka. Da. Vidiš, ko pijan. Vidiš ono što. Ovo je dobro. 11, Možda ga 12, uzmeš. 20 oko. Još 7. Imamo šanse, pobjegnemo. Opa. Ima šanse. Inače, ljudi, ići ćemo ovako sa Bandžom, Zajanim Bane i Veljkom, bratom, da istražujemo ovako kao, znate, paranormalne aktivnosti. Ali to po nekim napuštenim kućama. Aktivnosti. Ali nekim napuštenim kućama. Ako se tu besio. Da. Besio se ja. Još koliko nam treba? Još 15. Da. Još 5 ti treba. Da. Mislim se zezno se što smo dolazili ovdje. Mislim da će nas ovdje naći lako. Ako ne. Ja sada bežim čiča u oko. Nima da dolazi. Ne, ide. O ne. Ja sam u ovoj vamoj prostoriji. Ona ide vamo. Ako prođemo ovdje. Vamo. Ovo sve ćete desiti kada prođete ovako. Inače, ništa ne čujete od ovih gromova. Eto, vidjeli ste upravo tu ženu. Sada ako me tač zezne, ja sam nadrljao. Ne mogu trčiti, ne znam kako se trči igricu. Pa možda nema samo. Ma ima bre Kao nego... žuri. Ne, ima način se trči, nego ne znam kako se. Toga. Pijan da sam ovaj igricu čuče. Ja sam se sakrio ovdje i ona nije mogla me napadne. Zato što neki glitch sam uradio. No. Šta si uradio? Ovako sakriješ se iza vetrešolje nekako. Aha. I upravo je otišlo moje svjetlo za njim. Majku ti! Neće ona, ja sam brzo, ja sam prvi na krosu, verujem u to. Tito, pomaži! Buja! Si baksu za ga prođeš još što. Ja ne mogu povjerujem da je ona prošla tačno pored kupatila, ja ne mogu povjerujem, stvarno. Evo ti ovdje, Ne vidi se ništa, ne mogu ništa tu reći sada. Čemu nigdje nema svetla ovdje, ni da upališ nešto, samo vidiš ovako na slepo, kada si slep na boje, tako izgleda. Pa slepac je. Logično. Pa ja. Jer ovdje je ovo ladno prošao. Još 2. Još dva, ako izgubim, Još 2. Gdje? Klarac. zedam se bre. Uni ga. Tu. Da Bog da se pljunu. Oj. Daj. Ubio late. Ubila me. Ubio late. Ubila me ljubav. Zedam se vidi. I to je to za ovaj ice. Sranje. Part. Da. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem snimku. Pozdrav.